Srpski reprezentativci u kajaku Marko Tomićević i Marko Novaković nakon evropskog prvenstva na mirnim vodama u Beogradu u rodni Bečej su se vratili sa dve medalje, jednom zlatnom i jednom srebrnom. Kao što i dolikuje velikim i uspešnim sportistima, dvojici kajakaških olimpijaca priređen je svečani doček u kabinetu predsjednika opštine Bečej Dragana Tošića. Podsjetimo da je Marko Tomićević sa svojim partnerom Milenkom Zorićem u disciplini K2 na 1000 metara osvojio zlatnu medalju i ujedno izborio novi svetski rekord. Već godina pravimo rezultate i ovo je bila jedinstvena prilika da pokažemo pred našom nacijom kako to radimo uživo. Tako da imali smo određeni pritisak zbog toga, ali i veliku želju da napravimo rezultat, da pokažemo kakve smo tu trke imali u inostranstvu. Prošle godine smo pobedili na svetskom prvenstvu, tako da smo želeli ovde da osvojimo zlato. I desilo nam se da smo uspeli, imali smo odličnu trku i malo je reći da smo prezadovoljni. Međutim, posle toga, znači već smo, da kažem, delimično proslavili medalju, onda smo čuli da smo borili svetski rekord. Tako da je to za mene onako dodatni podstrek. Lepo ipak kada u svojoj karijeri, u bilo kojoj disciplini, ostaviš neki trag onako koji će sigurno godinama tu stojati. Marko Novaković i Nebojša Grujić u disciplini K2 na 200 metara okitili su se srebrnim odličijem. Njih dvojica su na polovini staze imali metar prednosti u odnosu na najbliže pratioce, ali su u završnici ipak bili brži Španci. Još jedna medalja za nas, za Bečej. Presretni smo naravno, malo nam je falilo, to smo tek posle vidjeli kad sam odgledao trku, tako da naravno nemam za čim da žalim, bilo je hrabro smo ušli u sve to, ipak su to olimpijski pobednici, tako da probali smo da im zadamo problem i vidimo da možemo, sada vidimo kada je to sve prošlo, ali tako da sad imamo eto nekih skoro dva meseca, mesec i po dana da se spremimo za svetsko prvenstvo. Ako na svetskom prvenstvu uzmemo zlato, onda će mnogo slađa biti i veća ta pobeda, s obzirom da su oni sada eto pobedili, ali ne želim ništa unapred da sada prognoziram, tako da vidjet ćemo kako će biti. Predsjednik opštine Bečej Dragan Tošić i član opštinskog veća za sport Nikola Đigurski čestitali su bečejskim kajakašima na postignutim uspesima i izrazili posebno zadovoljstvo što su od ukupno tri, dve najsjajnije medalje stigle baš u Bečej. Marko Tomićević, Marko Novaković, opet, kako smo i navikli, stalno u svoje medalje, stalno se raduju. Ja im čestitam i želim da tako nastavi dalje. Opština Bečej tu da pomogne koliko može. Obezbedit ćemo im neke uslove za rad. Sada je opština Bečej obezbedila dva puta po 50.000 dinara, odnosno i jednom i drugom Marku po 50.000 dinara, uplatit će sledeće nedelje. To je neki doprinos opštine Bečej za njihov rad. Naši kajakaši, naši sugrađani počinju da nas navikavaju na ovakve rezultate, a znamo da je upravo najteže nastavljati praviti iste rezultate i ostati na tom nivou i istrajati u svemu tome. Pa eto, mogu samo da kažem da ih ja znam ceo život, mi smo tu približni godina i znam i kroz šta su sve prolazili, kroz kakve se sve teške momente, koliko je dugo bilo potrebno biti na tom nekom nivou blizu tog nekog vrha koji daje satisfakciju za dalji rad. Znači, čestitam im na svemu, ovome drago mi je što su to naši sugrađani i što imamo dva svetska rekorda u Bečeju i želim im puno sreće u septembru na svetskom prvenstvu.